Negdje oko Lazarevca to je da Vojkica, to je isto njih troje. Troje došli su odelenje, ovo nam je Radoje, evo ga vidiš kakav mi je Radoje bio vidiš? Jeste. Onda Lepa, jeste. Ovo si ti, pogledaj nju. Nemoj to pokazivati beži. Pa lepša si ovdje, pa baš si slatka, pa baš si medena. A koja mi je, jel da je lepa? Jel da? Ova druga. Ona tamo. Koja? Da, pored nje, s druge strane. Koja je? Gdje si? Ovdje. Pored mene. Ona je ostala ista. Ona je ostala ista. Pa dobro. To je ona. U Ljubice, Ljubice, ne bi te uopšte prepoznala. Dobro, što? Sava mi nije došao, polomio noge, spao s traktora. I šta, baš mi žao. Ali da, nije mnogo ni porastao. Ostao ovako, jel da? Jeste ovako. I na... Ne znam. Ovo za početak malo mojih učenika koji su ovdje. Mislim, nadam se da će se skupiti još nekih. Povod ovog skupljanja jeste da se upoznamo posle 28 godina. Sa nekima od njih nisam se vidjela 28 godina. Deca su, ja ih zovem deca, moji đaci, i zovem ih i školski moji. Pa me pitaju, a zašto nastavnice školski? Pa zato što smo u istu školu u isto vrijeme išli.